Gospodin Dušan Vlajković, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobro nam došli. Evo, ti si šokirao srpsku javnost kad si ispričao nekoliko puta kako je zapravo ubijen Dražan Mihajlović. Sticajem okolnosti kao vozač i čovjek od poverenja Miloša Minića, istaknutih državnih funkcionera, saznavao se od njih na putovanjima po Srbiji, kad su oni međusobno razgovarali, najveće državne tajne, jedna od tih tajni koju nije rešila ni država u vreme Borisa Tadića, kad su oni otvorili sve arhive i kad su tražili Dražin grob, oni bukvalno ništa nisu pronašli. Nadi Ciganovi gde su kopali, našli su pseće koste. I to je konja, bilo... kažu, konja. Od konja. Konjske, tako je pisalo novina. Ali ja neki kažu i pseće kosta. Ne. Šta se zapravo desilo sa Dražom Mihajlovićem? Da oni koji nisu gledali tvoje nastupe ranije, kako je Krcun lično ubio Dražu Mihajlovića, kako mu ocekao glavu. Da. Ti još jedino ne možeš da kažeš gde je bio zakopano telo i glava Draže Mihajlovića negde u Srbiji. Mnoge emigrantske organizacije četničke se interesuju, zovu tebe da otkriješ tu najveću tajnu. Ti još za sada nisi spreman, ali razgovaraš i jednog dana ćeš to objaviti. Ali ono što si ispričao, kako je Krcun ubio Dražu na putu za pogubljenje? Pa vidite, ja sam bio, kad sam gostao kod vas u Goli život, da, u Kolonoj emisiji, to je bila opštena duga emisija i sve sam rekao. Ukratko sada. Draža Krcun, kao Krcun, on je napravio, rekao sam... On je ministar unutrašnjih poslova, čudan je čovek bio. On je bio opasan čovek, znači, ne? I likvidirao je mnoge ljude. Jeste. Onda je, recimo, uzme ga griža savest, on ode u zatvor, ljubi se sa četnicima. Pa, to nisam čuo, ne znam. Evo, govorilo se da je Tita jedan put digao u vazduh i kaže, druže Tito, volio bi te još više da si Srbin. To se priča, raznih ima priča, te ovo jeste, to i ja sam čuo da je rekao Tito da si volio bi te još više da si Srbin. Ali vidite, ovo, Krcun je bio veliki opasan čovjek, mislim. Šef OZNE, onda i glavni čovjek u Srbiji, njemu je data za... Na kraju je bio i predsjednik vlade Srbije. Jeste i sve, dugogodišnji predsjednik vlade. Međutim, njemu i Miniću su to, i Leki Ranković su... Niko, ljudi ne znaju da je Miloš Minić, kasnije ministar spoljnih poslova, bio tužilac Draža Mihajlovića. Inače, on je za vreme rata sa... Titom se često viđao sa Dražom Mihajlovićem, bio je... Sa tim razgovorima, na tim razgovorima. I da je on vodio te razgovore. I u enciklopediji, onu odrednicu o četnicima, napisao je Miloš Minić. Tako da, to je, kažem, dat zadatak Miniću, ovom Krcunu i Leki Ranković. Leka Ranković se nije to mešao, druge stvari radio. Ovi dvojice su bili gledali. Da skratim. Krcun je napravio veliki trik, on je to i Titu rekao, jer partija je naredila da nikakav trag od Draže Mihajlovića ne sme da bude. Nikakav trag. Da to ne bude svetilište, da se skupljaju svi protivnici režim. To je Krcun i rekao, ja sam napravio trik, kaže, mi ćemo ubiti Kalbićevog čoveka, koji je dosta ličio na Dražu, bio je mlađi. Znači, na onom streljanju gdje su streljani mnogi iz tog procesa... Ali i taj čovjek nije bio streljan u Nadi Cigalije, nego streljan tamo negdje 6-7 km, kaže Minić, prema Ostružnici, gdje su streljani i ovi šefovi policije ove Beogradske... Dragi Jovanović. I Jovanović, Dragi Jovanović isto. Neki ljotićevci. Tu noć isto. A Draža je posle 3 dana, to je se desilo 17. na 18. juli. 46. A 21. jula je 46. godine Krcun izveo tu likvidaciju Draže pod ovim uslovima. On je trebao prvo, kako je bilo i presuđe i govorilo se, da bude obešen na slavi. Međutim, to je partija odbila, ne može to pred narodom i to. Da bude javno obešen? Javno obešen na slavi, na trgu, pred narodom. Međutim, to je partija rekla da ne može to, ne dolazi u obzir. Međutim, dali su Krcunu drugi zadatak, hajde ti to radi, znaš kako ćeš. I on je to lepo uradio. On je
obezbedio gore i zavale na jednom mestu, iskopana je takozvana, to zovu sodara. Rupa gde je sipano, kad su dražu odveli, sipali su dva bureta soda i tu je on bačen. Za 10 dana posle kad je bilo, kad su otkopali, nema ništa, samo neki mulj. I to su posuli, kaže, kanister benzina, to su zapalili te čestice, kao to sam slušao. Da nikakve DNK tragovi. Ne može sutra da bude tako. I to je bila neka vojska tu koja je čuvala to, ali, kažem, oni pođu na avalu i Draža je trebao da bude zaklan živ na avali. Čekao je čovek koji je bio krsunov čovek koji su mu... Dželat, on je bio dželat, on je mnoge ljude ubio. Pa čujete, tom čoveku koji on trebao da zakolje Dražu, on je tamo bilo okoline ovog stragara. Njemu su četnici sve u familiji pobili 42. valjda ili 3. godine i njega je krcun zapazio da ćuti samo da... Pio je poseban čovjek i on kaže, šta tebe muči? On kaže njemu, kaže, pa druže krcun, kaže, i vas bi mučilo, meni su sve, kaže, četnici pobili, ja nemam nikoga, kaže, nemam do života i ono. I on je, posle nekoliko dana njega pozvao i kaže, slušaj, pošto mi treba, to je bilo pred likvidaciju Draže, mi treba Dražu da likvidiramo i to, i bi ti pristao, kaže, da zakuđeš Dražu živoga. Imao mesto gde smo mi odredili sve to. Kaže, druže krcune, ako treba i 100 puta, iskoči na krcuna i poljubila, kaže, ako treba, to bi mi produžilo život. Tako da... On je shvatio to kao osa. Jest, osa. I sve se to dogodilo, sve se to čekalo gore. I kakva je ovo krstača, Draže Mihajlović? Pa to je Rede Nadić i Gali, kažu da je bilo. Ja sam gledao u novinama. Da. U novinama, kad je bilo, kad su slikali, to je vada Drašković postavio, ne znam. Drašković, ne znam, tražili tamo, nisu našli ništa. Krcun je to zavarao trag, oni to ljudi ne znaju. To niko nije znao. Oni su najne. To su tajni, tajne na tajnama, verujte. E sad, šta se zapravo desilo? I oni krenu od zavolu to i krenu Lisičim potokom. Da skratim, oni tu se zaglave, pukne guma. Da li na tom kamionu što je vozio te kao sredački vod ili na kampanjoli, nije važno, pukne guma, stanu tu, krcun izađe, kaže šta je to, kaže pukla guma, ajde to brzo rešavaj to, on šeta onda, šeta, Miloš Minić tu je bio isto, izađe, stavio ruke na leđa, kaže šeta i ono vojniku kaže otvori, da je bio Draža u kampanjoli, bio je između dva vojnika, vezan sa lancim, kaže otvori, jeli, kaže, nabeđeni generali, kaže, ja te svašta pita, ali te jedno ne pita. Ovi, kaže, ustaše, kaže, po Hrvatskoj, poklaše Srbe, decu, koko, sve, kaže, na hiljade, a vi ovde, kaže, tvoji, kaže, ovi četnici, kaže, Srbe i decu. On ga pita, opet on ćuti. On izvadi pištolj i udari ga po glavi tim kundakom. Da, udari ga i kaže, jeli slušati šta te ja pitam? To mi niče priča, on mi tu bio. Kaže, kad ga je udario te, on kaže, nije to istina. To ste vi izmislili komunisti i vaš Tito, majku vam komunističku, i pljune krcuna. Krcun kako je držao pištolj u ruci, on je ceo šanžer u njega tu i korg izbušio, to kažu, ubio. Tako valjda nastala je ona slika koju su kasnije četnici pokazivali gde on sa prostranim ranjama i zranjem Draža Mihajlović, njegovo telo. Bio on skroz izbušen, to su ga, i dobro. Na toj slici koja je štampana u mnogim novinama i knjigama. Ja znam, samo kaže, izbušen skroz, ceo šanžer je, kaže, u njega, i odvedu ga gore, onda ga skinu, kaže, gologa, one stvari zapale, i ovaj, kad je video ovaj ubijen, taj što je čekao, taj istragar, počeo da ne verio se, onako, kaže, krcun ga, čekaj, šta je, polako, posjećeš mu, odrubit ćeš mu glavu i ovako, kaže. Jer on isprovocirao i nije se to planiralo da ga ubije. Međutim, eto, isprovocirao ga i on ga ubio. Čekaj, on je njemu odsekao glavu, a telo je bačeno u tu jamu. Telo je bačeno u tu jamu. Bez glave. Bez glave. I to je, zato mi kažem, posle 10 dana kad su sipali tu sodu, kad su otvorili, kad su ne naredio, taj iz vojske mu je rekao, taj stručnjak što je rekao za tu kiselinu, ma posle 2 dana, kaže, nema to ništa, to čelik topi, a ne... On je čekao 10 dana. Posle 10 dana, jer vojnik koga sam ja išao u Stepove da dovedem kod Minića i ovog Grozdana Đukanovića, kad smo išli na avalu, da to Minić još jedno vidi i slika, on tačno znao, on je bio tih 5 vojnika tu što su stražarili. I da skratim, oni imaju to sve u glavu i sve to, tu ga zatrpaju, a tu glavu su tu noć, ja sam gledao sliku kod Minića, a gledao sam kod ovog Grozdana Đukanovića. Na jednom malom stočiću stoji, Dražina glava, sve ono, naočari i sve ono, na jedno krpa neka dole. A iza se tačno vidjelo kutija limena, velika ovako kutija kao ovo, bela,
u tu kutiju su stavili tu limenu, tu glavu i zakopali su tu noć u Topčideru, u kasani. To je znao samo Minić, Leka Ranković i Krcu. Niko više to nije znao. Kad, ja znam kad ga je pitao Vidić jednom, pa kaže, dobro, kaže, ovaj, Miniću, kako je to zakopali tamo, kaže, to tamo se radi svašta u kasani, kopa, ruši, možda se naiđe to, a, kaže, ne, to je zakopano na takvom mjestu gdje niko ništa tu ne kopa. E, i dobro, Krcu ne poginuo 64. godine, on 65. godine tajno ide svojim čovjekom, iskopava. Iskopava glavu. Tu glavu i premješta je. E, sad, pazite, ja da sam bio na njegovom mjestu, ja bi se plašio. I Tita, i partije, svega, jer partija naredila se sve uništi, oni treba da kažu, znate, Krcun se nije plašio nikog, ni Tita, nikoga. Kaže, evo, to je tu, šta da radimo sad s ovim, da se to unište. Ne, on premješta i sad ću da vam kažem, u zapadnu Srbiju, na planinu, Javor, zakopava. To je iznad Ivanjica? Jest, zakopava tu glavu. Taj glava sve bila do 94. godine. A zašto on 94. kad su izbili ratovi, kad su rehabilitovani četnici, on kopa tu glavu? E, slušajte, pa ne znam, to ne on... Čekaj, on tebe angažuje da ideš ti. Jeste, slušajte. 94. godine on mene zove i ovoga Grozdana, njegovog ratnog druga, da se nađemo u klubu poslanika gore. Odemo mi gore večera. Tolstojeva 2. Oni? Tolstojeva 2. Tolstojeva 2. To je bilo ranije klub funkcionera, sad se zove poslanik. Odemo mi gore i... Večerali sve, on kaže ovako. Slušajte, kaže vas dvojica. Ja i Krcu nismo do kraja izvršili partijski zadatak. Ostalo je sad na nama trojici. Ja slušao nešto će kaže. Kad on za tu glavu i kaže Dule, jesi ti, kako, kad možemo, kaže, u subotu mi dodemo da to lepo obeležimo, kaže. Da ne bi lutali, jer ponedeljak bi išli uveče noću da se to iskopa. Sve je organizovano da se to nosi u Železaru, u Smederevo, da se spali. I odemo mi u subotu, sve to obeležimo. U ponijak uveče odem, ja sam uzeo džip jedan MUP-ov, odemo mi gore, uperimo one farove, sve, imao sam neke specijalne lampe koje sam dobio, drži, oni drže, ja se presvuko neki kombinezon i ja kopaj. Kopam jednu rupu, kopam drugu, nema. A on mi je prethodno rekao, udarit ćeš, kaže, kad budeš kopao, udarit ćeš ašom dole, kaže, ima ploča pola metra sa pola metra, kaže, debela je ona, piše na njoj četka. Ja kažem, kad smo išli usput, ja kažem, kako četka, a ovaj Grozdan se smeka. Pa dobra Dule, kaže, kako, na šta te asocira majkom? Na četnika, kaže. Ja poslije shvatim četka, kaže. I dobro, kopam ja, hovam, na treću rupu kad sam kopao, ja udarim stvarno, udarim ašon dole, dobro. I ja onu ploču lepo izvadim, vidio sam da je nešto izrbareno. On je rekao da je to mu neki čovjek uradio ko Ljiga. Taj neki kamerera, šta je, nam da je to pričao kod ovog Grozdana. I dobro. I bacim ja to gore i kopam polako, kopam onu kantu, kutiju, to je velika kutija, bila ovako. I oštetim ja, a to je bilo poliveno voskom, dosta, ovako je bio debeo vosak. Oštetim ja ašom kad sam kopao onaj vosak i vidio sam koliko je to debljina bila. Izvadim ja to lepo, jednog očistimo mi to sve lepo, stavimo jedan džak, obavimo sa selotepom i ostali smo još jedno sad da to zaravnamo sada, da se to... Minić kaže, ne, ovaj, Minić kaže, nema to, i neko bude video šta, nema ništa, otkud znaš šta je. Ali opet smo mi to zaravnili, lepo, fino, i mi smo posle možda jedno mjesec i pol dana išli gore, opet sa ovim Grozdanom da vidimo kako to stoji, da nije neko, nije, sve ono zarasla trava, ništa nema. Sve. I do... Nikakvih tragova nema, mi... da je tu bila zakopana draža. Da, da. I mi smo to jutro odnili, bili smo 5 sati u Smederevu, i to je bačeno, tamo to je organizovano. Jedan radnik je preuzeo od mene, ja sam izvadio iz džipa, preuzeo, popeo se gore na peć i bacio i tako je to završeno. I kad smo se vraćali, mi starim putem, sad Minić kaže, e sad Dule, kaže, ti si ušao u istoriju, Krcun ga započeo, ti ga dovršio. Ne, ne, rekao, nemojte vi, nisam ja ništa dovršio, rekao, to se vi naredili, tako oni se, mislim, malo našali. I tako je to završeno s Dražom. 94. godine. A zašto je on to nosio tamo? Šta je on hteo? Ja pretpostavljam neke stvari, ali da li su istina, da li nije. Šta pretpostavljaš? Pa pošto je to njegov kraj tamo. Mislio je, da li je on mislio da ostavi to tamo? Jer Draža kad je bio još suđenje, kad su par puta zgoro i kad je video da ne možemo s njim, on je uvijek kad traži nešto, on kaže... Miniću, idi vidi šta hoće. I onda on je rekao, kad su ga u stvari osudili, kaže,
jer bi vi, kaže, da zamolim, kaže, da me, kad me ubijete, znam da ću, da me ne bacite tamo negde, kaže, neke zveri, da me pojedu i to, nego da, mi pre, da me predate moj porodici, ovaj, gore Ivanicu, da se toga sahrane kao normalno sve. Minić mu je rekao, kaže, na šta kaže, ja ne učujem ja sam to, vidjet ćemo, vidjet ćemo. I on je to rekao Krcunu, a Krcun kaže, je li te pitao da, da neće možda i spomenik da mu podignemo. I tako je to. Zato je, on je mislio, ja mislim da je on mislio to da prebaci tamo i dostavi za trajno, međutim, posle, ja sam vozio Vidića, Slavka Zečevića i Momu Markovića. Samo ta tri čoveka su znali, i on i ovaj Grozan i ja, gde je to zakopano, niko više. Ali ti mnoge stvari znaš, jer su se ljudi tebi poveravali. Jedna od tih priča je da su Stane Dolanc i Nikola Ljubičić u jednom času posle Titove smrti rešili da ubiju Jovanku. Jes. To je, da vam kažem, najveći spasilac Jovanke, čovek koji je u stvari spasao, trojica su njih, ali glavni je čovek, to je bio Mitija Ribičić. Mitija Ribičić. On je... on je bio čovjek visoki funkcionar i to. On je 80... jedno vrijeme bio i predsjednik Siva i... da, i jugoslovenske vlade. Vlade i sve. Bio CK, potpredsjednik CK. Od 82. do 83. 81. godine, kada je Dušan Dragosavac bio predsjednik CK. On je... od, kako je on tu dokumentaciju, od koga je dobio, sigurno nadležno nekih svojih ljude, on imao velike ljude u policiji, u državnom bezbednosti suda, on dobija crno na belo, pazite, kao ovak papir, crno na belo, da Ranković, ovaj Ranković, ovaj, lek, ovaj Ljubičić, Ljubičić i Dolanc spremaju likvidaciju Jovanke. I on poziva Dušana Dragosavca i Branka Mikulića. I njima se opštava. A Branko Miković je bio član predsjedstva Cekovića. I on ima to saopštava. Kaže, ovi hoće, kaže, da likvidiraju Jovanku. A da, da, da pazite, da vidite, na koji način? Ja sam to posle samo rekao ovaj, Slavko Zečević u mom zemljaku. On je bio ministar srpske poslova. I moj zemljak, ja sam njemu mogao svašta da kažem, neće da me oda, jeli? I rekao sam Gračani. Peri Gračani. Petar Gračani. Yes. Ja... i on kasnije, je predsjednik u predsjedništvu Srbije. Srbije, jes. I on bio šef policije, sve. I da vam kažem. Da, on je bio ministar unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova, Jugoslavije, jes. I ovaj, to spremanje likvidacije Jovanke, ovaj, Ribičić kaže, evo, crno na belo. Ljudi, mora da se ovaj, preduzimaju hitne mere. Drago Savac nije bio naklonjen Jovanci. Nije bio ljubimac Jovanke. On je ipak, kao predsjednik, rekao čovjek, on je u stvari bio šef države. Jer šef partije je šef države. Ne ovi u predsjedništvu. I on donosi čovjek odluke da se i sa te službe, to, oni prate sve to jedno vreme. I pronalaze čovjeka tačno koji će to da izvrši, šta će da izvrši. Ne ubistvo pištolj da je uzme, da ubije, ne, ne. To je, nego drugi način. I posle meni Slavko Zečević igrači isto rekli, pametni su ljudi, znaju, revolucionari, kaže, velika greška napravljena, a i Špir, ovaj Hrvat, bre, ovaj, ne mu setim... Vrhovec. Ne, ovaj Šuvar, Stipe Šuvar je isto rekao. Veliko su napravili grešku. Čekaj, ti si bio dobar sa Stipe Šuvarom. Ma kako, ne, ja sam bio, kada je bio član predsjedništva, ja sam svaki drugi dan bio kod njega. Mogao sam dođem kod njega kad sam hteo. Veliki prijatelj, to sad, da to prijateljstvo i kako i tako. I da vam kažem, i oni kaže, veliko su grešku napre. Oni su to pratili i pronašli su sve, ustanovili koji čovek to treba da izvrši. Oni umjesto da tog čoveka uhapse danas, i imaju sve dokale ono, oni danas ovaj, pozivaju na odgovornost, na saslušanje Dolanca i Ljubičića u Titovu vilu u Dubarničke šume. Uveče u 9 sati, krajem 81. Oni dolaze tamo, kad je Dolan čuo o čemu se radi, pazite, o čemu se radi, on skoči, neku čašu, flašu razbija, kakav je onače, vi ovdje nas privodite, hoće da nas hapsite, to su nameštaljke, to su ovo, ono. U jednom trenutku Ljubičić sedi, ništa ne govori, on ništa ne govori. Samo poče ruke da mu drhte, čovjek da drhti i pade sa stolice dole. Ljubičić. Ovi pozovu tu koji su radili tu
neka žena donela šećer, ovo, ono, malo, došla hitna pomoć, prebacili su ga na VMA. Bio je 2-3 dana na VMA. Ništa on nije rekao. Tu je još bilo rasprave sa ovim Dolancom i rekli su mu Dolancu, dlaka glave bude li falila Jovanci, bit ćete smenjeni i uhapšeni. I oni, sad, to se završi, oni sutradan, u noć, nisu preko dana, nego noću, negde u 2-3 sata, ti specijalci upadaju kod tog čoveka, on je stanovao negde u Južnom bulevaru, negde u nekoj zgradi, da ga uhapse. Imaju svedoka, sve, sad ćemo, kaže, da mi... Oni upadaju u noću, čovek obešen u svom stanu. Bilo se pričalo kako se obesio zbog neke ženske svoje, ostavila ga. A kako je on trebalo da ubije Jovan? E, slušaj, sad ću vam reći. I on obešen. Ti stručnjaci kad su došli i videli, on nije obesio se, nego obešen. Tragovi, ono sve, denka i sve. Obešen. I to je prošlo možda jednu desetinu dana. Ljubić se došao iz bolnice. Oni ih ponovo pozivaju, ali u Karađorđevo. Imaju crno-belo ubijen, sve. A to je sve završio Dolanc sutradan. I da vidite, Dolanc neće da se odazove. On njega hapse. Stanovo je više Slavije, gore hotela, Ivana Milutinović, ja znam da je imao stan službeni. Hapse ga i vode ga, Ljubić je došao, hapse ga i dovode u Karađorđevo isto. Ista ekipa, Dušan Dragosavac, Mikulić, još jedan čovjek je bio, ne znam koji, i ceka. I oni njemu kaže, ubio si čoveka, evo, sve, znači glavni svedok. I oni su napravili veliku grešku, trebali su prvo njega duha, pa s ovima da, a odmah su tretan rešio. Ne, to nije istina, kaže, to je Jovanka sve izmislila i nameštala, kaže. To je namestila Jovanka da njih uništi. Kad skočio, kaže Mikulić, kad udario pesnicom od sto, kaže, kako te nije, kaže, sramota, kaže Dolanc. Kaže Jovanka. Znači, Jovanka obesila onog čoveka, kaže. Mi smo sve imamo, da je čovek trebao. I šta je on trebao? Sve je proračunato, bilo lepo. Ona je trebala da bude useljena u novu kuću, u Užičkoj 21. Moglo je i to da se desi tamo, nema to problema. Ali, ipak je, ovo je providno bi bilo, nego ovo je stara kuća, stara ruševina. To je, znate kako je to gledalo? To kad uđete kao neke tunele, to je ubibar. I oni su, to je, zbog stare kuće, sve, instalacije, sve to propalo. Oni su, taj čovjek je trebao da namesti njoj kupatilo struju. Kad uđe, da se kupa, da drmne struje i da je ubije. I poslije bi bilo, to je Jovanka, stara instalacija, stara zgrada, šta ćemo sad, desilo se, znate, i tako. Oni su to spremili, na taj način da je ubiju, da je likvidiraju. Ona je njima mnogo smetala, ona je njih uhvatila. Oni su, pazite da vam kažem, ja sam se svašta naslušao, oni su spremali puč u Jugoslaviji. Ljubičić i Dolanc. Dolanc je trebao da bude šef. Ali neko kaže, treba je Ljubić da bude da zameni kao Tita, a Dolanc partiju da vodi. Evo, za kraj. Ti si otkrio i da su se istaknuti državni funkcioneri Srbije na kraju sretali sa Rankovićem, da su spremali njegovu rehabilitaciju neposredno pre njegove smrti. Slavko Zečević je imao dokumentaciju još 74. godine. I onda je to hteo da predloži u partiji. Da nije kriv, da nije... Da nije kriv. Ima sve dokumentaciju, celu dokumentaciju, ko je to uradio, ko nije, šta sve. To je bio, iza toga je bio Bakarić i Kardir. I kad je on u centru komitetu rekao da se to objavi još 74. godine, on je tada još bio ministar unutrašnjih poslova. Oni su mu rekli, to ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir, nikako to nema, ništa, to nemoj zaboraviti. On je 82. godine... Smo išli kod Rankovića. Čekaj, stvarno su ga u Dražecu posjetili? Da, da. I slušajte. I Ranković je, da skratim, rekao tada, hvala vama drugovi, sve to u redu, ali meni je već presuđeno. Ja gde sam, šta sam, ja sam tu. Neću ja još dugo. Kaže, to bi prvi sad Hrvati, Slovenci, ja evo Srbi izmisli, sad su pronašli da leka nije kriv, da je to... I kaže, nema tog posla ništa. I tako je da je to bio... Da nije prisluškivo Tita. Da. Bio je Živan Vasiljević, Minić i Zečević. Ti si ih vozio? Jeste.
To je bila kiša. Ja uvijek kad nekog vozim, kad tako, oni kad razgovaraju tamo, ja izađem, šetam u prirodu. Padala je tada, to je bilo proveće, da je padala kiša velika. Ja sam bio unutra, oni sedeli za jednim stolom u krugli, to pričali. Klavko, ulike dosije ima, sve to pokazuje. Ja sam seo tamo na jedan kauč, pijem kafu. I tako je to prošlo. Nisu ga rekao, on je sam rekao, oni su u stvari rekli šta da radimo, imamo sve. On rekao ne, sad je kasno. Nisam mogao, niti sam mogao, niti sam umeo da se odbranim, kaže. Šta je bilo? A kaže, istina uvijek ispliva kad tad na površinu. Nadamo se da je tako. Hvala najveće.